Dakle, ovdje, koliko ja vidim, već je donesena i presuda, i samo njima treba neka brzina da dođe što prije do te presude. Sad je koliko je pitanje zatvora, nemam pojma, ali u svakom slučaju mislim da je ovdje se radi o jednoj kliki, jednom udruženom kriminalnom poduhvatu koji čini Schmidt, Murphy, onaj kreten u američkoj ambasadi, koje čini još neki stranci. Evropska unija šuti na činjenicu da je se na njenom prostoru, zemlji, kandidatu, može pojaviti stranac koji mijenja svojim odredbama krivično zakonodavstvo. A onda nam se pozivaju na vladavinu prava. To su apsurdi, ja govorim apsurdi. Dakle, radi se o jednoj kriminalnoj grupi koja je spremna isključivo da vrši i izvršava naloge američkog ambasadora, koji je smislio i ohrabio Schmidta da ovo uradi, tvrdeći da iza njega stoji snaga da može da jednog predsjednika Republike, zato što je izvršao Ustav Republike, zatvore u zatvor. To ćemo naravno da vidimo kako će izgledati, ali u svakom slučaju mislim da je sve ovo nelegalno, ovo je cirkus. Ja sam tražio da vi učestvujete i budete u sudnici, one da dozvoljavaju, pa da i vi učestvujete u ovom cirkusu, da ne bude sam ja zadovoljan i da meni bude ovako neko zadovoljstvo, nego da i vi gledate kako to izgleda kad vam prave cirkus. Ovo je cirkus koji naravno će diskreditovati pravosuđe, ovaj cirkus koji diskredituje Ustav Bosne i Hercegovine, i ovo nema nikakvog smisla.